Ja sam Dragana Jovanović, trener za lični razvoj i joga učitelj. Obzirom da radim u ovoj sferi ličnog razvoja već dugi niz godina, skoro 30-ak, pre toga sam radila kao diplomirana pravnica, ostavila sam svoju profesiju da bi se bavila ovim, ne mogu da kažem poslom, ovim pozivom. Nekako, mnoge stvari su se tu ispreplele. Pišem knjige, radim coachinge, vodim treninge, vodim časove joge i jako mi je uvek teško kada pričam sa nekim da kažem ko sam i koja je moja profesija. Sve ono gde se radi o telu i duši smatram nekako svojom profesijom, svojim poslom i zato i smatram u svom programu Body and Soul da je ta povezanost tela i duše neophodna da bismo bili celoviti i da bismo kroz život se kretale nekako svesne potpuno sebe. Jer često smo u glavi i potpuno zanemarujemo svoje telo. Kada se spustimo iz glave u telo, onda dobijemo signale svojih osjećanja, onoga što stvarno nama intuicija kaže. Ovaj program Inspiracije u nama je nekako nastao kroz sva ta moja, da kažem, učenja, predavanja. I uvek, kad god negde nešto stvarate, stvarate iz one osnove do koje ste došli u tom trenutku. Tako da, mnoga pitanja koje postavljam su pitanja koje sam sama sebi postavljala, koje mi postavljaju moje klijentkinje i nekako zajedno smo došle do ovog programa. Tako da, evo, ukoliko je to nešto što bi nekoga motivisalo da iskustvo i znanje nekako promene sa mnom, pozivam da dođu na ovu